Ako ako slučajno ne vidi. Kako ne vidi? Ajde, ajde. Daj mi tvoj broj. Daj mi, nemam tvoj broj. Evo, nemam ni ja. Moj broj. Šta je ovo? Ček, moram ono. Nemam ni ja svoj, šta je ovo? Ko je ovo? Kako se izlazi odavde? Šta je ovo? Evo ga. Jebe ti tehnologiju. Eto tehnologije, napredovala luput. A ja kaj isprave, ne znam svoj broj. Kad me pita neko koji ti je broj, pojma nema. Imam ga u mi imenik. E, de, da napiš, ajde. Kako ide? 881 1693 881 1693. Pošalji mi poruku tamo da te zapišem. Znano se za... Halo, ko je? Halo, ko je tu? Halo, jeste vi kidnap... A ti si ga aprc? Ne čujem te. Čekaj, Zika, ovaj žabahudin, ne čujem ovoga pored. Zika! Halo, ko me zove? Zika, Jesse. Ko je ovo? Gole u KGB, evo. Čekaj, žabahudin, ne čujem ovoga na telefon. Šta je ovo? Aprce, čekaj, da čujem Ziku. Zika, ne čujem te, halo. Zid, ko je Ibro? Večeras, ko je Ibro Ventil? Vi Ibro, pušti me Ibro, ne smara, joj ti ćeš u zatvor. Daj Zika, nemoj me sad. Ajde, čućemo se kad stignu pice. Ajde. A ovo si ti bio, jeli? Da. Ja sam mislio da ti nisi. Ja mislim, ovi iPhone-i, brate, ne znam ja šta je sa ovim tehnologijom da našim. Ne znam li ja. Boga, ovo je moj broj. Da, ovo je moj broj. Tvoj. Kako da te zapišem ja sad? Čekaj. Ja mislim da ono ide nekako, ma ja. Evo ga. Eto, zapisao sam te. Ko je ovo?